jesi mogu poigrati u kolovec, ma ne mi ću muraš, ja jednu slinavu, jednu malo čišću i dobro je dvije ako dođu. A ne da se ufat nikom, ne da ruke. Kako izabereš kome je čistu, kome je slina? Ma ne vidiš u mroku, bos, malo se zapadne. Joj, ja ću tu. Ja lijepog prizora, Bože dragi. Aha, malo da se oporaviš. Kako si? Dobro, kako ste vi? Merciha. Mujo. Kako je mujo ovdje? Pa super, dobro. Sad. Kako su godine, dobro je. Pa koje su godine? Pa osma decenija. Pa mašala, Boga mi ne izgledate tako. Pa dobro. Šta ja znam? Nisam neki ni govornik, ni ovo ono, morate koju čuti, eto ovako ovako se ta mam, ta mam, evo ovaj, ja vidim kozice, to su sve vaše, jel? Jeste moje djedove, sam, i ja sam sam i oni sami, nema ni ništa, gotovo ja se samo, što rekao, zabavljam da ne ležim. Ja. Ja, tako je to. Pa kako je, jel pomaže mlijeko, jel pijete mlijeko kozice? Ja, sve njihovo, njihovo je sve dobro, od njega nema ništa lošega. Ja. Samo može dobiti lijekovito. Eno je zavrzda vam se. Da neće upasti. A moraš ih držati tako, jel da, da ne bi otišle dalje? Pa moram, vidiš ti tu izlijeći naput, brza vožnja. Sve to da je, moraš ti čuvati. Ma ne izgonim ja to, ja rijedak slučaj sad iziđu, nema nekog posla. Da im izvedem malo, da hajde nije se u kući. Ja. Pa tamam lijep dan, hvala Bogu, eto malo su ikiše prestale, tamam da se iskoristi. Ma ja dobro, ono sve u svemu dobro je mašala, ja zadovoljan, eto ne mogu ništa više. Jesu ovo sve jariči od ove jedne koze ili od obje ove, kako je? Podboj od jedne. Aha, aha. Podboj. Tako si nabavio, vjerujem, jednu kozu? Ne, nabavio sam ima prije, pa to pomalo sad to. Aha. Sad ću opet ove dvije starije malo, one idu, one su samo jedno jarenje i one idu na meni, moje potrebe, a onda aha, ovo podmladak se opet pustim, cura, cura. A kad si nabavio, kad se dučio nabaviti koze? Pa nisam uskora, pa ne volim ja to, ali eto, hajde imao sam malo unuče, problematično i tako, malo mlijeko, malo ovo, znaš kako je. Ja, trebalo mu ovaj kozije mlijeko i... Ja, tako pa da. Pa je li mu pomoglo? Pa jesu, uporabljao se, imam sad i praunuku, pa i njoj malo na muze. I njoj dvicu djede treba mlijeka, jave, ja na muze, teski lopov. Vidite kako to mlazi, to je lopov. Ja vidim, pita me su, dobre su. Pa ne, miri se. Mire se, je tako to. Jesu zahtjevne ovako? Ili ih samo izvedeš i one su... Jeste ono zahtjevno, valja hodat, ona voli svako hodat, svako kretat, ali ja većinom držim sebi uštali to, imam to, zatvorim, nanesem im, nakosim, ovako malo u hepti jednom, dva put izvedem i pored toga je. To je sve. Kako, ovako kad je lošije vrijeme, kad je snijeg ili... No, to puštali su. Ja. Kup,
to je kum, mećer, sijeno, jete. No, to putavljeno, je tako. Vanja ih, jel da hranit, ko kravu, jel da nanositi? Mnogo me pitate, jerbo. Sad ću vam reći da je to sve dobro. Ne moramo mi živjeti svi od zraku, ako može, ne može niko od zraku živjeti. Čime se bavio, šta si radio u životu? Šta sam radio, rudar bio. Aha. Evo sad ću ti kazati, dobro, kod mramora, ovaj 600 hud pogide. Ja. U kopar sam i ja bio. Evo 26. godina u penziji sam. Eto, vidi, što kaže, naživio se, jel da penzije, hvala Bogu. jesam. To sam zadovoljan, nema s time. Ali, čuj sad kako Bog će to odrediti, koliko će trajati, dok veće i kako i tako. Jel bilo opasnih, onako, evo, pogotovo ti reče mramor, jel da je rudnik? Ja, ono je baš poznat nekako po tim nesrećama i... Nisam na mramor bio, sam radio u lipnici, pa je se zatvorila lipnica, ja sam nju zatvorio. Jer se zavrzla, jeste. Jeste, opet se zapetljala. Uj, ne. Pa neće izaći. Ja sam tu, hajdi ba, lopovko. Vidi, majka. Evo još jedna. Vidi sad, jer je tako to da dobro je sve u svemu. Ja sam zadovoljan. Umrije mi supruga 2021. Ja skoro, eto, prije 3 godine. Šta ćeš, to je Bogom dato, bila je bolesna. Ja. Da, imao sam teško, dobro, zatim, to kaže, Božje, svi smo mi u Božjim rukama. Ja, dok nam je propisano, ali eto, opet nije isto, jel da, kad si sam, onako, kod kuće i kad ima... Imao sina i snavu tu, ali, znaš kako, ja opet volim da oni meni rahat žive. Da, dok god ja mogu s sobom, ja neću da meni se pomože, ja imam lijepo i zadovoljan sa isprimanjem. Evo bi zadovoljno, ja kažem. A i one imaju svojih obaveza, moraju na posao i oko djece i sve i onda... Imao sam i sjer, imao i rodio i sjerka, rodio i sin mi, i od sna i domaćica. Ja, penzioner, eto pomalo, tu smo. Šta ima gdje sejfla, kako mi je? Hoće li za tata bradu koju riješ da progovori? Daj da ga nek ja čuje malo srebrnih dobro. A? E, daj ajlu vam, ajde ajla vam. Nije tako, dobro sve. Dobro, eto, znači pazite, eto, i sin, i snaha, i čerka, jel? Imam još čerku, od čerke imamo sina, sad praunuče, od unuka praunuku. Mašala, da si ti živi, zdrav. To mi kaže se, ovi mi stari, potom si bogat čovjek, kad ti imaš bar koliko toliko i potomaka svojih, svega. E, to je to najbitnije. Da te ima ko obić, posjetit, to što kaže, da... Tako da vidi kako si, da te pita. To je tačno, tako je to. Jete. Pa kad si se oženio onda? Kad si već i praunuča dobio? Ej, daleko je to. Sad ću ti kazati datum. 13.7. U stvari, čekaj, ja 13. januara. 13. januara 70. Eto. Tu će biti 71. Da. Imam Nermin, mi je 72. najstariji. Pa eto, 71. 13. januara. Pa ima dosta, bio sam s njenom dugo, lijepi brak bio, spadan, ne merem ja reći, ali što ono kažu, prije djedovi, znaš, ono, meni je najgore kad da mi je doć rijet, samo mi je reći, to laži, dobro, ono je jedan rekao, lažu da nije bilo prigovora, nije bilo drzavica, to lažu. Da nije bilo svađe, jel? Lažu! Ja ću to reći, ja sam malo oštar tu, bridak, kod mene neće da ja reknem od Marku. Jasno, fino. A nije me draga, Darno, nije me drago. Kako laj lajljala, mami. Ma ti bi morala makar čvoku dobiti. Dobre, jezik namiruje. Morali se bar nekad, jel da malo, ko što kaže, posvađati ili nešto. Ma. Toliko godina da budu zajedno. Ima trdavica, ali ono umjereno, opet se izgladi, znaš, izgladi se to. Dođe opet na svoj, pomirimo se mi, ne mre više od dva dana, kak' im mnogo je to? Ja, dan, pola dana. Sada ti vam, neno, pa ćemo i ako ti imaš gdje bolje izvoli. Ja. Hvala Bogu, ima, ko što kaže, ljubavi i zahvaljujući tome, sve se nekako i prevaziđe i pređe. I treba takvi i biti.
tako, treba i ponošati se i dogovara se, ja ne znam drugi, ja volim ja svakom da lepo, najljepše je da bude drugoma, pa meni pa kako bude. Ja? Da se da dogovorimo, da kaj, nemoj da svađamo. Nam bude svima pohajle, polijepo, ja ti imao nije starinski, ja ću riječi malo vratiti tu, pohajle. Ko što rekao, ja sam bio malo doli u ono, podorašlju kod Savavije, Mahomtovića. Komorata, rekao, tebe, to, kako vaš riječnik meni nešto nesjeda, fajn. Fajn, ja. Fajn, a to je na vašem kraju dolo. Jest, jest, naš kraj. A ja ću to preko, to bi za mene nešto izgledalo, fajn, dobro, pa jest dobro, pa isto kad ja kajem dobro, a ti ćeš fajn. Ja ćem dobro, to ne bude kako ti rekli riječ. I dobri je riječ ima lijepi u nas toga. Pa dobro, svaki kraj, ko što kaže, ima. Svoj adet, svoj običaj. Ima toga. Nestašne su malo. Jesu, pa sad skoro i nizveo, nisam to... Nisu dugo, jel, bile van? Ne puštam, ona hoće da kreće. Ja odo sam malo tamo u onu rijeku, tam stranu. A čekaj, gdje ih tamo vodiš? Pa ovako sa sobom, ne smijem pustiti ništa. Ja? Ne smijem ništa pustiti. Jel tu tamo tvoja njiva ili onako? Nije, pa ovo je sve rar, to je država, to je skale rar. Ja, niko mi ne smeta, jel da što hrani se? Gdje si rođo, kak si mi? Hoćeš li šta za tata bradu da predamo? Makar točak da upišeš. Ovako dobro dođe njima, jel tako one poberu ovu travu fino, kod je neko pokosio? Pazi, ona neće ona lahko, ona uzima možda 200 danas na dan, kad bi hodio 200 travki. Ona zagrize ovdje, zagrize onda, samo hoda, šetnja. To je u njej tako i zašto se kaže zdravo, sve od koze i mlijeko je sve zdravo. Zato što ona bira šta će pojesti. Neće ona loše uzeti. Iziš? Pa koliko ti njima, s njima propješačiš, gdje se ideš? Neđem ja daleko, ba ja sam nesposoban. Sad sam ti rekao, osma decenija, sam malo tude sad, dva i ja opet nja zatvorim, imam ja nja zatvorim, ustalo i opet odo leći. Odmoriti. Do duše je sad penzija, jel tako? Može se sad i odmoriti, dosta se radilo. Radim joj sad, nema sjedjeti meni. Ja sam sebe tjeram, nema tu šta. Pa šta radiš? Svašta, nema što god mi donesu. Hoću svašta raditi što znam, a što ne znam, ne to izbacim. Pa jel radiš ovako što se tiče poljoprivrede, šta jel siješ i to? Pa ne bavim, šta će mi, bo nije mi potrebno, ja mogu sve košreko da kupim. Ja. 1000 maraka imam penziju, sam. Pa dobra ti je penzija. Pa ta oči dosta i to. Pa na kojoj si poziciji bio u rudniku? Pa ve kako pač, majstor. Mm-hmm. Nisam ja bio, raš, malo tam mamo, ja sam bio nešto malo i odgovoran. Mm-hmm. I poslu. Ja. I nije te bilo strah, znači u rudniku raditi? Otkuda kreneš u rudniku da radiš? I ovaj dugaj priča. Napućao sam ja iz školu. Mm-hmm. Pa sam varedao. A oženio se prije vojske, on je bivši. To je duga priča. Ima svega i svašta. Požurio ti, jel, da ne pobjegne, draga, da se oženiš. Tako je, kažem, ja rekao, nema. Pa dobro, prijašnje i bolje je bilo sve, nek današnji. Danas oni, da izvoni, ne smijem puno vulgarne riječi, oni se izližu i nije su više interesantni. Nisu ko prije vremena. Nisu, brate. I oni se zadovolje, izdovolje, ja kao im rekao, bježi, bo meni je kuka da mi je dodarni samo malo prstom, neko. Ja. Kako da struja kroz ame prođe. Ja, pa prije se do duše žensko više i cijeno i propješači se do nje i tako. Čeka se ona na prozor da izađe. Pa sve to, ja kao. To je taka bila moda i sezona. Ja. Nije si mogu poigrati u kolovec, maramću moraš, jednu slinavu, jednu malo čišću i dobro je dvije ako dođu. A ne da sufat niko, ne da ruke. Kako izabereš kome čistu, kome slina? Pa ne vidiš u mraku, boš, malo se zapadnju. Joj, oče tu. Jesi daleko išao kad si se ženio? Pa je tu u Banoć. Aha. Ovdje li pješ. Pa dobro, nije daleko, tu je to. Joj, jesi lopo. Dobro, tu smo nekako našli se, ko što bilo je ono i u svom selu, ali nije bilo sudbine. Ja. Nema. Gdje je suđeno, olja tebi otići, olja u mene tu. Gdje ti je propisano tu, ti dođeš tako, i tako ti je. Tako. Ali eto, hvala Bogu, bili ste fino, dugo godine u braku. Dobro, ja, kao je to sad, to znači 71.
21. 50 godina, ja. Trebali taj baš, što vam kaže. E, rekao, makar da je pričat, da nisam sam u četiri zida, kako i neće. Ja. Nema, pa slaba na faka. Ja. Ima li u ovim godinama ljubav ili je samo gleda se interes? Dobro, vaša strana ženska, više za interes. Jel. Nek priča, ko što će volja iskren biti. Daj mi ovo, daj mi ono, čekaj, ba imao napraviti neki ugovor to ste mene, da bi ja držimo se toga. Ja. A ne da ne bi ulazio neki koji i taj brak, da se voj tamo, nismo mi za toga. To ne vredi, to ne valja. A to je sad, ja mislim, u tim nekim poznim godinama već kad se ostane bez supružnika, više onako društvo, da se ima s kim popit kafa ujutru. Tako ja, da je ono nešto da te, na kak, ne znam, ja. Ne znam šta bi rekao. Pa kako ti ujutru imaš s kim popit kafu, jel piješ evo sa djecom, sa, ili sam? Više sam. Ne mereš neka oni svoji, nemojte, ja nja ne opterećujem. Ja. No ja jednog ovoga isto rođaka i on je udovac, pa mi jutarnju zovemo se na kaficu. Aha. Popijemo jutarnju i tako, ne pijemo podnevske ni ove, već ako kad. Ja, ja jutarn, da se razbudi. Ma ja, samo jutrom ovako, ja, jedan dan kod njega, jedan jutro kod mene i tako. Uglavnom, sad zovemo se. Pa dobro je, bar ima društva, jel da? No, ima nas ovdje 9 hudovaca, ba. Allah, Allah, ilo, nema odavde, odavde do na onu ja. Krivinu 9 je ovdje, na ovoj strani. Majko, rodilo im ko krušaka. Ja. Ima onda društva, jesam. Pa ima, ba. A ima, evo, ne znam da li si gledao, ima selo, ovaj, kolega Šadi je to snimao, gdje su same udovice god. Slušao sam. Trebalo je baciti ovdje ovako. Jel da? Da znaju za suhu ovdje. Ja. Ne, ništa, mi ćemo reći suha kod živinica, pa eto, ako dok. Se koja i nađe tu, jel da? Nećemo, ništa, nemoj bogati. Ništa nećemo, ne smijemo. Nemojte me ništa govoriti, ja ako budem, ja sam spreman sebi ići u prošnju, što vam kaže, ja sam se, ja tu, ja sebi, ko što rekao, snala, samo nemoj da mi drugi bogati. Ja. Mam ja još šlifa, još brzine, hići. Aha. Na koridama, bio na buku u olovu, ne mođu ne udem, Čevljanović je prošla godina išao sam, pa evo sad planiram opet i, ja. I dalje i tako. Nije me mrsko šetat, kretat, ali samo svaki je izlazak, kažu, lako ići, nije lako, pa trebaš ti 50 maraka odriješiti, bacit. Ja. Odna. Eto, morat ću malo zaustaviti zbog jezana. Ovaj. Hvala tebi puno, evo da ne pričam više pošto jezan uči. Ovaj, hvala tebi puno i uživaj ovako sa svim kostima. Hoću, hvala vama. Eto, dobro.